Malo pre tamo kad smo bili u školi video sam da lekar dolazi početkom idućeg meseca, čini mi se da je pisalo 7. ili 8. 8. Jeste, tako je. Nije li to daleko? Pa, s ove strane gledišta i moje tačke gledišta jeste tako da je to daleko i veliki je period. Sad ja ne znam koliko pacijenata ima, kako su oni to napravili taj raspored. Verovatno je u toku godišnji odmor kod zdravstvenih radnika. Pa naši putuju, imamo autobuse na svakih 2-3 sata, imamo ovde, ulazi autobus u centru sela. To sam vidio malo pre. Stari meštani imaju stalne karte, znači često putuju. Tako da skoro svi imaju svoje automobile i tu verujem da nema toliko ih problema. Ali je dobro kad dođe, znači to je ipak... Vi ste u brdu, kako je zime? Pa šta da vam kažem, zime su blage u poslednje vreme. Srećom. Srećom, imamo neku sreću, ajde, nema toliko snega. Mogu da se pohvalim da u poslednje vreme nešto bolje čiste put. Ja ne znam sad, mislim da je komunalac uzeo. Komunalac preuzeo, da. Nisam siguran na koliko godina i to ne znam koliko ste ugovori, ali smatram da je situacija jako bolja od pređašnjih godina kad smo imali problema, mi imamo malo tu uzbrdicu. I vrlo često se dešava da nam tu neki smetovi ometaju, izlazak autobusa, dolazak đaka iz susjednih sela, ne znam, nastavnika, naš odlazak na posao u gradu, tako da taj problem postoji. Znači, e sad, verovatno tu ima neka srazmera sa brojem ljudi, ne znam, razvojem samih domaćinstava, što rekamo, malo standardi su porasli, imam svako svoj automobil, ima autobusa češće, pa ajde nekako se detešnja. Predsjedniče, drago mi je bilo da razgovaramo. Naša medijska kuća polaže mnogo na razvoj sela, radimo projekte, želimo da podržimo, tako da i ovaj razgovor ide u tom pravcu. Hvala vam lepo i ja vam želim da i dalje budete jedan od najuspešnijih predsednika ovog sela, predsednika mesta zajednice. Hvala vam puno. Hvala i vama, da se zahvalim pre svoj vašoj redakciji kući. Mislim, ispričali smo ono što je najrealnije i šta možemo reći. Ono što se vidi. Ja sam čovjek entuzijasta, ja živim ovamo, moja porodica živi ovamo, ja imam stan u gradu, imam stan u Nišu, ali evo, živim ovamo, znači tu su mi deca, imamo uspeha, završili smo visoke škole, ja i supruga, deca se dobro školuju, ali evo, volim ovo selo i ja sam pre svega entuzijasta zbog svoje porodice, da to bude, volim da bude čisto, da bude lepo, ne znam, da ljudima malo poboljšam. Sad, koliko mogu da pomognem, tu sam, znači, verovatno ja ne mogu sve da odradim kako valja i koliko mogu. Možda je problem taj što ja ga vidim kao problem, malo se drugih ljudi, mlađih ljudi uključuje, što nije dobro, znači treba što više uključiti mlađih ljudi koji hoće da rade. To je najvažnije. Koji mogu da nauče neke stvari, ne moraju odmah da rade, ali moraju da nauče neke stvari da bi dalje u budućnosti radili i osigurali, da kažem, nekakav normalni život. I da podmladite ekipu. Pa to sad radimo, znači svake godine ubacimo po nekog dečkića. To je i simbolika sela, koji ima mladih u klubu, ima ih i u selu. Pa pošto ja kažem, preko 20 godina vodim ovaj klub i tamo sam i predsednik i trener i alfa i omega, da kažem, i finansijski. Sve iz ljubavi. Sve tu u mom nekom domenu. Mi imamo dece, ovog trenutka mi imamo 11 mlada dečaka, muškaraca. Jesu to sad godine, ne znam, 4, 5, 6, pa do 10-ak, ali to se po meni budući neki potencijal. Dovoljno da godišnje po jednog dvojicu ubacimo, da zakrpimo, da kažemo ono što nam fali broj. Ali da budu stubovi sela. Pa tako, nadam se da to neko i posle mene i posle svih nas nastavi tu tradiciju.